Dobar dan i dobrodošli u još jedan cvrčak na sat, 1342. po redu ove nedelje. Za sam početak našeg druženja, to je jedna divna pesma koja nosi naziv Sanjala sam da si sam, a izvodi je Jasmina. Dragi gledalci, evo nas na poziciji da započinjemo i zvuk južnog vetra. Pre nego što mi se pridruži i Mile Bas, tu je još jedna pesma, nosi naziv Umoran sam od života, a izvodi je Dino Ramić. Dragi gledalci, pridruži nam se i Mile Bas sada. Mile, dobar dan. Ćao. Svi smo konstatovali ovdje da ste danas posebno lepi. Jel, ti to mene malo ono isokola? Ne, pa evo, svi smo primetili, to smo vam prvo rekli za danas. Zbog džempera hoćeš da kažeš. Ostao sam bez komentara. Ajde. Idemo mi jedno. Ali ću da ti vrnem. Čekam, spremna. Idemo mi na naša pitanja za ovu nedelju, za početak. Zijad Bajrić kaže, pozdrav za Draganu i Mileta. Da li Mile Bas zna da je Ćemal snimio novu pesmu? I zašto nije snimio novu pesmu sa Južnim vetrom, a obećao je? Jel mu se nisu svidjele pesme koje mu je Mile ponudio ili je nešto drugo u pitanju? Nije ništa drugo u pitanju. Neki Kemal živi i zdrav, nek snimi još 1000 pesama, s kim god hoće. To nema veze, nemam pojma, stvarno. Niste čuli pesmu? Ne. Pa to je nešto skoro, verovatno. Sa Kemalom se čuo pre jednom mjeseci po dva. A za ono, ne znam, stvarno ne znam. Morate njega da pitate. Dobro. Goran UV klinika kaže, pozdrav za Južni vetar. Ako može da gospodin Mile kaže kada su bili najjači, da li je razmišljao za proširenje ekipe sa još jednom pevačicom, pa da stalna ekipa bude 3-3, i ako može da kaže koju bi pevačicu iz tog vremena uzeo u ekipu? Pa bilo je razmišljanje o tome, ali mislim da sam napravio pravu stvar što sam napravio tu petorku i sve ono što sam stvarao usmerio sam samo na te pevače i tu je bio veliki izbor kvalitetnih pesama. Jer ako čovjek ima recimo 20 dobrih hitova, a snimi recimo na 200 pevača, to ne može, svaki 20 ili 10 može dobiti jednu dobru pesmu. Ne, mislim, to je čista devalvacija. Tako da sam ja shvatio tu opasnost. Recimo, Dragan Aleksandrić je recimo neke 84. 5. snimio za jedne godine 47 albuma. A ja sam sa 5 imao već tiraž u ukupnom zbiru. Mislim, to tako je bilo. A da je trebalo da bude još jedna pevačica, koja bi to bila? Pa nisam. Ne mogu da se setim. Nisam imao ideju koja bi to bila stvar. Ali posle te petorke postojala tendencija da se nastavi u tom pravcu, neći drugi pevači naprave takav neći sklop ekipe? Bilo je, ali jako je pogrešno misliti da to s lakoćom. To je jedan sudbinski proces, tako da se sve je to nekako se samo nameštalo od sebe da budu baš ti pevači, da budu ono, jer ja sam imao i Šerifa i Hanku koji su bili mnogo veće zvezde od nekih pevača koje sam kasnije uzimao, ali sam se ipak opredelio za ovu grupu pevača i naravno da nisam pogrešio, vreme je pokazalo. Nastavljamo dalje. Roka kaže, ili Mr. Roka, da nisu sve ista pitanja, pa čekam odgovor. Zašto Mile ne ovlasti nekoga da piše ili komponuje pesme, a on to samo kontroliše i presluša kao pravi šef? Pozdrav iz Brčkog. Pa to ne funkcioniše tako. Mislim, to je stvaralaštvo je, mislim, nešto što je neprenosivo, što nije u fazonu. Ja znam da recimo postoje moje kolege koji kao uče svoju decu da budu kompozitori, muzikanti, rade u studiju, leo desno.
to je samo jedno zamajavanje i bežanje od realnosti života. Jednostavno stvaralaštvo je, ne znam kako se, intimni čin svakog pojedinca. Mislim, to ne može da se prenese na, na nekog bilo koga. Pa koliko god ja hteo na moju decu, na ono, to nije, to ne može jednostavno. Bosnian James ima tri pitanja, pa ćemo jedno po jedno. Kaže, da li je moguća saradnja sa Halidom Muslimovićem? Pa ne, verujem. Ja se sa Halidom znam jako dugo, od prvih njegovih pevačkih dana. On je prvu ploču radio sa Borom Višnjičkim i znamo se stvarno dugo. Dobri smo ovako, okej smo i tako. Drugo pitanje, da li Mile zna da je Dragana nekad izjavila kad zna da je muslimani slušaju, nikad ne bi pevala? Znamo toj priči sve, ali sad neću više javno da govorim o Dragani ništa. Stvarno me ne interesuje da bilo šta o njoj govorim. I treće pitanje, da li je u Južnom vetru od Petorke bilo nešto više od prijateljskih odnosa? Bilo je. Sad to ćeš ti kažem, e pa neću. Onda kad se ugasi kamera. U redu, to može. Akord Studio kaže, pozdrav za gospodina Basa i ekipu Južnog vetra, interesuje me da li je bilo neće saradnje između njega i gospodina Zorana Jovanovića, legendarnog šumadijskog pevača, upamćenog po mnogim hitovima? Pa nismo, ali znali smo se. On je bio rumpalija jedan, bradati, onako, bio je okej. Vrlo, kako da se, kozer, onako, znao da priča što sve viceve i tako dalje. Mila, samo za kraj da prokomentarišemo, bune se gledalci što ne čitamo sva pitanja i ne komentarišemo svako pitanje. Ti koji se bune moraju da uzmu da se vrate, makar jednom da pogledaju, jer u većini tih slučajeva neko je iza njegovog pitanja dao odgovor. I sada da ja recimo, a pritom sam i ja dao odgovor, pa je taj koji je njemu dao odgovor, on čuo mene pa mu je odgovorio. Dakle, postavi pitanje i vrati se posle par sati, sutradan, tri dana, pa pogledaj i dobit ćeš odgovor. To nije tačan odgovor? Ne. Uglavnom ljudi pišu, okej, mislim, nema tu govor. Ako nešto nije tačno, ja bih reagovao. Nije. Ali ti si kriva, ti biraš pitanja. Aha, tako je. Imamo ograničenog prostora vremenskog u ovoj našoj emisiji, tako da, trudite se. Eto ko je kriv. Navikla sam ja da prozivam krivicu ovde za sve. Da, da, da. Hvala Mila za izdvojeno vreme, tu smo ponovo za 7 dana sa vama. Ćao.